Ja često kažem, ako je komunizam crven, ovo što smo imali u Jugoslaviji nije bilo crveno. Mi smo bili roza neki komunisti, jer imali smo privatnu svojinu, mogli ste imati kuću, mogli ste graditi vikendicu, mogli ste imati auto, mogli ste ići u inostranstvo. Sve ono što iz ostalih socijalističkih zemalja ljudi nisu mogli. Der Mensch lebt und will nicht nur frei sein, sondern das, was ich schon am Anfang gesagt habe, sondern Herr seiner Zukunft sein.